Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadisu Burejde kod imama Ahmeda, kaže, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao jednoga dana, ko pozajmi nekome pozajmicu i nakon toga za svaki dan ima kao da je tu istu svotu dao kao sedaku. Potom, nakon istog vremena, rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko pozajmi nekome pozajmicu ima za svaki dan kao 2 sedake. Pa mu pitao Burejde radijallahu anhu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahov poslaniče, rekao si jedan put ovako, jedan put ovako, ima li 1 ili 2 nagrade? Ako si nekom pozajmio, znači 1000 maraka, za svaki dan imaš kao da stao 1000 maraka sedake. Kaže Burejde, kaže, 1000 maraka je sedaka svaki dan za to vrijeme dokle je dogovoreno za dug. A kada prođe vrijeme pa mu ti odgodiš, onda je po 2000. I čovjek je ostane, nije ti vratio 1000, 2, 3 maraka, godinu, 2, 3, 5, 10, kazat na sudnjem danu da Bog da mi nisi vratio nikada nego mojim nasljednicima kada ja umrem. Da nikad vidio nisam. Samo je problem kad to mjerimo dunjalučkom vagom. Ulazi i izlaz. Jer na dunjalučkoj vagi nema nešto zove bereket. To ne postoji. Pa ulazi i izlaz. Treće nema. Pa uzvišeni Allah, znači svoje milosti daje ljudima velike nagrade. تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها